Svakako jedan od omiljenih festivala kada je Valjevo u pitanju jeste festival Duvog Baraka. Negde je period kada jesen počinje, međutim nekako se uvek namesti da bude dobro vreme. Međutim, mi smo na portalima i u medijima čitali da od festivala nema ništa. Međutim, danas smo tu da vam kažemo da to neće biti tako i da izgleda da ćemo uz malo pomeranje i uz malo drugačiji način organizovanja imati festival u Bačvarku. Posle dugog čekanja i raspitivanja hiljade i hiljade, da ne kažem, ljudi iz grada i uopšte sa strane, juče je Savet festivala održao jedan sastanak i po vestima koje je gradonačelnik dobio kod sebe iz ministarstva, ne znam, odakle još, da očekujemo, znači, upotrebu tih COVID pasoša. Čim se bude to raspisalo, mi u roku od 10 do 15 dana pravimo festival Duvan Čvaraka. Znači, očekujemo to ove godine, ove nedelje da će se desiti. Znači, epidemiološka situacija je tako grozno valjao da pitanje da li bi mogli da održimo, da nećemo... Ako budemo spojili samo mere, one koje se budu propisali, mi ćemo tome i uspeti. Znači, imamo informacija da iz, da kažemo, dozvi iz vrha, da će se festival sigurno održati, znači na nama je da sprovedemo sve te mere. Ono što je najbitnije, mi imamo, imat ćemo ograđen ceo festival, znači neće moći da se uđe u sam prostor ako neće imati znači potrebu da su vakcinisali, da nemaju taj COVID pasoš. Drugo, u Forlande, dole pored Kolubare, će dolaziti mesari, samo oni koji su vakcinisani, koji će imati te pasoše. Drugo, razmak između njih je dodato još pola metra, znači sa strane, da bi oni uspeli da se organizuju, što kažem, neki način, da ne budu mnogo blizu sebe. Drugo, dole će narod šetati, normalno kao što šeta i na pijacu kad ide u kupovinu, znači razmak će biti jedan veliki. Drugo, ne očekujemo mnogo naroda koliko je bilo ovih godina, ali ćemo uspeti da napravimo festival kao nikada do sada. Ranija će biti manje, znači neće biti 84 kao pre dve godine, bit će 60. Tu ćemo imati veliki problem odabira mesara, mesari sebe svi prijavljuju, da ne kažem iz Valjeva i sa strane, tako da očekujemo uspešnost festivala 100%. Mi smo kao organizator i grad je spreman, mi smo skoro 50%, da ne kažem, festivala sredili na neki način, znači imamo glavnog sponzora, to je Valjevska pivara, koja će brendirati ceo festival, upotrebno 160 svojih suncobrana. Ove godine ćemo ipak preskočiti, nećemo uspeti da kupimo stolove, ono što smo hteli da napravimo da bude festival ujednačen. Drugo, mostovi će biti tri kako jeste, jedini problem imamo sa distribucijom koja nikako da nasredi ove glavne mostove i to nam je bruka za grad, jer to se godinama, znači mučimo, on izgleda nema ljude koji će to da srede kako treba. Drugo, taj prostor koji je, da ne kažemo ovako, kao šmekera se nalazi, mi to nećemo moći da kontrolišemo, oni će sami između sebe, kao što i svaku kafiću se dešava, i kako kafić sprovodi svoje mere, tako će biti i tu. Muzički program za sada ostaje isti onaka kakav smo i planirali, znači, samo ne znam da, pošto još nismo odredili, znači, datum održavanja festivala, nastupa sigurno Hariš Džinović, i pored toga, koliko čujem, mislim da smo završili da nastupi Dušan Svilar i apsolutno romantična grupa iz Novog Sada. Tražimo još trećega jednoga od učesnika, bit će pokriveno normalno svim valjevskim folklorima, pevačima, društvom koje postoje u Valju, koji će dati doprinos samom festivalu i drugim učesnicima koji su sami se godinama, što kada, prijavljivali i dali svoje doprinos samom festivalu. Gosti imamo dosta naših, domaćih, ali se stvarno ljudi prijavljuju iz Bjelovara, iz Vršca, dolaze, ne znam, dole Jagodina, iz Jagodine su se ljudi javili da dođu, a plus prodavci suvenira ili svega šta će biti taj dan, javljaju se iz Leskovca i Pirota, a mi očekujemo ono što svake godine radimo, a to je da dođe zimnica iz Koceljeve i da dođe, da kažem, suva šljiva i rakija iz Osečine. Oni su naši dragi gosti i učesnici svake godine i na taj način mi se odužujemo, neki način produžavamo njihov festival, da ono što nismo mogli uraditi u ovoj epidemiji, da prodaju u Koceljevi, prodaću u Valjevu.